u 10 sati danas, to je za pola sata, zakazan je kolegijum Skupštine. Mm-hmm. Zakazala je prodavačica litijuma sa Dedinja, Ana Brnabić, predsjednica Skupštine. Šta će biti na dnevnom redu? U Skupštine je ušao ovaj zakon o rebalansu koji treba da ide svakako. Da li ću zajedno s njima ovi spojiti i litijum i Kosovo da bi Vučić došao na sednicu? On po zakonu nema prava da pristupe ovoj sednici o litijumu, mm-hmm. to je ono što su im preneli pravnici, ali mogu bi da se pojavi ako sad na sednici bude i krema Kosovo. Tako dakle, da ćemo, sve bude objedinjeno. Tako da će oni to dve strpaju u jednu sednicu, što bi možda i odgovaralo, ja to ne znam. To ćemo uskoro znati. A vaš je stav da to bude sve razdvojeno? Naravno, mm-hmm. naravno, da. Da. I odmah da se ovaj, odredim po ovom pitanju. Pa čekajte, to ćemo posle. Ne, kopanja Danice neće biti. Kopanja litijuma nikada neće biti u dolini Jadra i to trajno. To da znate. Evo, pre nego što me bilo što budete pitali za vaše gledalce da znaju, ova toksična ekipa sa Twittera koja funkcioniše tako što hvata slovne greške i provodi svoje x živote po društvenim mrežama i truje sve živo, da znaju da kako to funkcioniše. Znači, dva toksična kretena, moram tako da kažem. Jo, ajde napišu, malo, taj rečnik upodobite. Napišu da smo mi promenili stav, a onda to prenesu Informer i Blic. I onda se ja sad nalazim ovdje kod vas u studiju da posle 8 godina borbe, pre svega protiv Rio Tinta i zaštite prirode, ja treba da nekom dokazujem da li sam ja sad ublažio stav. Da odmah, ali što je loše, čak i da jeste. Pa nisam i neću, da znate samo to, da ne gubimo vreme na to. Eto, da znate. Zašto je dobro biti znači, samo... Znači, trajna zabrana kopanja litijuma u dolini Jadra nema šta traži Rio Tinta. A što nije onda to u predlogu zakona, ta reč trajna? Evo, ja nisam pravnik. Ako pitate pravnike, u pravu ne postoji ta reč trajno. To su mi tako objasnili. Mm-hmm. Jer ako kažete zabrana, ona je zabrana sve dok nekome eventualno ne padne na pamet da menja taj zakon, ukoliko se on bude usvojio. Znači, zabrana iskopavanja litijuma znači jednako trajna. Da li to piše ili ne piše, što mene tiče, toga biti neće. Da se to razumemo. A da li pravnici formulišu ovako, ili onako, ja to stvarno ne ulazim u to. Da, ali Danijela Nestorović je u Skupštini objašnjavala, između ostalog, odgovarajući na to pitanje, ona kaže da ne piše trajna zabrana, ona kaže mi nismo protivnici napretka i razvoja. Jednog dana kada institucije budu radile svoj posao, kada budemo mogli da se pouzdamo u pravni poredak i zakone, u tom smislu zaista nemamo ništa protiv da se istražuje ako se ispune uslovi koji se poštuju u Evropi i u evropskim standardima. Ovako. Što je sad ovaj stav loš? Taj stav pa pitajte ove, je upravo srazmeren. Vi ste mene Danice mm-hmm. ovdje zvali da zbog toga što su, kažem, nekoliko toksičnih likova, ima ih dosta, one trovačice na Twitter, napisali nešto, a to preneli Informer i Blic. Zato sam ja ovdje. Da komentarišem nešto što je apsolutno besmisleno i glupo. Ali ja vam sad pa, nešto ovako kažete kažem, da je besmisleno i glupo, a vi se naljutili zbog toga. Nisam se ja naljutio. Šta mene briga? Mene su lepili da sam ovakav i onakav. Ja 8 godina sam bio iza Vučića, iza Đilasa i jedni, nema kome nije optuživao za sve i svašta. Samo neka nastave. Nek žive svoje x toksične živote na mrežama. Okay. Ja ću vam sad reći ovako. Dakle, ono što je smisao jeste, čime mi to raspolažemo kad su u pitanju rudna i prirodna bogatstva? To je osnovno pitanje. Nama to niko rekao nije. I kako se time upravlja u vremenu u kome mi živimo? Tako što ali, pazite, bile su analize, ja se sećam svojevremeno iz stranih nekih organizacija da je naše rudno bogatstvo upravo srazmerno 200 milijardi dolara vrednosti. Dakle, znači, bile su analize, sad ja se sećam tog podatka, ali ta analiza je EBRD-a ili Svetske banke, već neću da... Danice, čega mi to imamo i koliko? Ali, kad su u pitanju i zlato, i bakar, i litijum, i nikel, i vode, i šume, i sve ono što predstavlja naše prirodne bogatstva. Koliko su mi to bogata zemlja, svim ovim čemu sam sad naveo. To treba da znamo, nama to niko nije rekao. A to je jedno pitanje. A kako? I onda vi kažete, evo sad da tu izjave, da dođe neko ko ima dobre namere i da o tome odlučuju svi onako kako se odlučuju u jednoj kući. Dakle, i ono, samo da završimo ono od prethodnog, dakle, Proglas je svojevremeno izdao saopštenje koje je potpuno na liniji ovoga. To je, mi smo sad protivimo, sad parafraziram, protivimo se projektu Jadar, ali jednog dana kada se uspostavi institucije, kada dođe demokratija, kada... Nema projekta Jadar, on ne postoji u bilo kojoj varijanti, u bilo kom vremenu. To zaboravite. Tog projekta nema. Dobro, da, znate zašto ali ga vi nema? Niste... Samo da kažem. Rio Tinto nikada u svojoj istoriji nigde nije iskopavao litijum.
Pričamo o firmi koja nikakva iskustva nema sa eksploatacijom litijuma. To važi za ceo svet, za svih ovih 150 godina koliko se bave rudarstvom i rudarenjem. To će isto važiti za Srbiju. Dakle, Rio Tinto ne zna da kopa litijum, ne zna da eksploatiše litijum, da zna on bi ga negde eksploatisao. To će važiti i za Srbiju. Dakle, osnovna obaveza svakog poštenog čoveka ovde je da protera Rio Tinto jednom za sva vremena iz doline Jadra i da tu priču i ovu agoniju prekinemo. Da, ali vi niste a priori protiv ili jeste protiv rudarenja, protiv zatvaranja svih rudnika, protiv, vi niste protiv toga ili jeste? Vidite ovako, naravno da nismo. Znači, i tu svaka radi 27.000 ljudi. Svaka zemlja mora da eksploatiše ono čime raspolaže. To su između ostalog i mineralni resursi, to jest rude. Ali da vidimo kako se to radi. A osnovna stvar čime, kažem, raspolažemo. Ajde kad neko kaže čime raspolažemo ako je u pitanju zlato. Da nam neko koliko Kinezi godišnje iznesu zlata iz Bora. Čije je to zlato? Kinesko ili srpsko? Koliko Rusi isisaju nafte i gasa, koje su također pa ova zemlja poklonila njima, iz Vojvodine. Nam rekao neko koliko to vredi, koliko to i čije je to? Hajde imamo prvo mi čije je to. Zakon o rudarenju je zakon koji je pisan za Dandi, za Rio Tinto i Vučićeve kumove. Dakle, ja sam za to. Slušajte me sada dobro. Slušam. Znači, ja sam za to da se svaka dozvola koju je ova vlast, i bivša i ova vlast, izdala za eksploataciju i za istraživanje, resetuje, to je da se svaka dozvola stavi na sto, podvrgne detaljnoj pravnoj analizi, tamo gde je prekršen zakon, dozvole staviti van snage. To važi i za energetske projekte kao su malih hidroelektrane. Gde su prekršili zakon, gurnuli reke u cevi? Rušiti. Jer, ja razumem, vi ste protivnik rudnika litijuma, više od 60% građana i građanke ove zemlje je protiv toga, prema istraživanju koje smo čuli pre neki dan koje je radio Đorđe Vukadinović iz Nove srpske političke misli. Dakle, sve to stoji. Na drugoj strani, mi imamo činjenicu da imamo u okolini Beograda Kolubaru, lignit, koji je zagađivač, da se grejemo na to i dalje i da ništa tim povodom ne radimo. A zamišljamo da živimo u zemlji koja će imati prirodu u skladu sa srednjevekovnim doživljajem. Ali imamo mi lignit? Pomenuli ste lignit. Pa gde je taj lignit? Što ga ne kopamo? Što smo dali milijardu evra da uvezemo ugalj i ko zna kakve energente samo prošlu grejnu sezonu? Ali poenta je ugalj, poenta je zagađenje. Pa naravno da neće, pa i Nemci kopaju ugalj, i Nemci se greju, ceo svet se greje, glad je za energijom. Na šta god stignu. Ali to ne znači mi ovde treba se trujemo. Ja vam kažem da vidimo kako se upravlja onim čime mi raspolažemo kao u svakoj normalnoj kući. To sigurno nije Aleksandar Vučić. Ja ne znam šta će biti u budućnosti i kada će ovo da se menja. Ja samo kažem da vidimo prvo čije je sve to, ako je naše, nemoj da ga dajemo u bud zašto. I druga je osnovna stvar, daj da kopamo zlato. Što ga kopaju Kinezi? Što smo dali Kinezima svo naše zlato i bakar? To samo lud čovjek možda da. Pritom smo i dali i zemlju u vlasništvo. Mnogo je tu problema, dakle, svaku dozvolu istražnu i eksploatacijnu na sto da vidimo dalje po zakonu. Ako nije, odmah van snage. I sad, hajte još jedno pitanje, ne želim da... Hajte još jedno pitanje, ne želim da ono bude retoričko. Izvršni direktor Rio Tinta je u autorskom tekstu u Politici govorio o neistinama koje se plasiraju, o tome da je on spreman da odgovori na sva pitanja. Da li postoji bilo kakva vaša želja, spremnost, ideja da možda sednete i sa njima da popričate? Ne. Nemo što s njima da pričamo. Ja vam kažem, niko normalan to u kuću ne prima, osim Aleksandra Vučića i njegova prodavačica litijuma sa Dedinja. Znači, oni siluju Srbiju svaki dan. Svaki dan, svakog građanina primoravaju da pristane na nešto što praktično neće. Jer ovde neće ni više ni odlučivati ni akademici, ni njihovi profesori sa Rudarskog geološkog fakulteta koji rade za Rio Tinto, niti bilo ko drugi, čak ni Skupština. Ovde se narod odredio po pitanju litijuma. Na ulici... Ali delo je da se vlast nije uplašila zbog toga. Evo, ova činjenica. Juče je Ekološki ustanak vrlo oštro reagovao na ovu informaciju da je poslata ta takozvana tehnička dokumentacija u nadležne institucije. Podsećate da odlukom Ustavnog suda nije vraćen prostorni prostor, što znači da sistem, da se kroz sistem radi u pravcu napretka tog projekta, bez obzira na to što kažete da je 6% ljudi protiv. Ako je Vučić taoc dogovora i obaveza koje je preuzeo na Rio Tinto, ja nisam, niti ću ikada biti.
Znači, može da kopa litijum samo preko mene mrtvog. Znači, šta će se da... to znači? To znači, Danice, svi na barikade, onog momenta kad krene, ako krene, ne do Bog, ta mehanizacija Rio Tinta gore kod Gornje Nedeljice, imaće sveopšte narodnu pobunu i ja sam apsolutno siguran u to.